Kostija, dogodila kad se pokojni Zlatko Čabraja ženio, to je bilo u Rašićima, kako su pošle pjesme i s one strane ta raja od mlade, šta ja znam, društvo, pošlo je pjevat našima, našim curama, kaže, jedan pjevak, kaže, ajde, daj mi prijav ako ćeš mi davat, ako nećeš, nemoj zajebavat. A one sad slušaju i sad ova moja, kaže, šta ćemo im, kaže, i onda Seka, a sestra od ove, Kaje, kaže, ja se, kaže, i rekne njoj, kaže, počne Nada, kaže, e, moj prika, jebem li te mala, nisi veći od mojih sandala. A on jedan bio metar i žilin. Evo, ovo su bile drvarske priče o gospodina Josipa. To je bilo, počete i završeno. Je. Ovo su bili drvarski vampiri, evo vidite ovdje. Po svijećama pričaju.